Tišina molim. Zdravo, deco. Dobrodošli u vašu novu kuću. Dobrodošli u Folklorni ansambl Centra za kulturu u Kuči. Vi ćete biti 31. generacija članova našeg ansambla. I nećete vi ovde naučiti samo da igrate, pevate ili svirate. Naučit ćete mnogo više. Vidjet ćete neka lepa mesta i gradove i neke strane zemlje. Steći ćete prijatelje, ko zna, može i za ceo život. Zato idemo na probu. Neka magija počne. Podižem čašicu da nazdravim zdravicu. Poslušajte, dragi moji, i ko sedi, i ko stoji. Vi ćete mi dozvoliti, ja ću malo govoriti. Običaj je od davnina da vam kažem nešto svima. Kome ću zdraviti, dobro će mu biti. Srećno nam sastajanje. Dignimo čašu za njive, za klas, za ono kukuruzno zrno. Sve nek na veselje ide, ništa ne plače. Dignimo čašu za opanak, za šajkaču, za bogaču i igraču. Dignimo čašu za sretna vremena. Neka nam uvek budu bremenite njive i bremenite žene. Neka đavo nosi ova vremena gruba, neka nam uvek sviraju gajde i duduci truba. Dignimo čašu za seljaka, tog živog stuba. Dignimo čašu do neba. Neka benicet vlada, da niko ne poželi hleba. Vesele dane da nam najavljuju pevci, dignimo čašu za mudre starce i malu decu u kolevci. I zato igre i pesme dajte nama više, da devojačko srce za momački uzviše. Živeli!
davne 95. Bilo nas je 70-ak sigurno na bini. Bio je tu Boža, bio je Miroslav, da li je bio živ, ne pamtim, mislim da jeste. I Velisar. Toga se uopšte ne sećam zašto sam otišao u folklor. Pretpostavljam da je to bilo pod uticajem toga što je stari Burazir i tada imao folklor i komšija je imao folklor i onda smo se mi tu družili i tako sam, ja mislim, otišao na prvu probu. A posle, vratno, ta zaraza uhvatila mene i ja ovdje puštam na prvih 30 godina. Folklor mi je bio zanimljiv zato što sam mogla da igram razne koreografije, uživam u ritmu muzike i neprestano budem u pokretu. A za folklor sam saznala tako što su mi rekli moje najbolje drugarice sa kojima sam već igrala u školskom folkloru. Ovako, mislim da je bilo 2005. ili 2006. Bilo je u osnovnoj školi, sam bio tad 5. razred. Do tad nisam nikad ni igrao, niti sam se neki put veselio nekom veselju, nešto sve mi to bilo, ne znam, glupo i nisam bio uopšte u tom fazonu. Davno već. Možda se ne sećam prvo, a sećam se tog perioda kad smo počeli da radimo, da igramo. Davno 95. Kako sam ja počela? Počela sam prvi put da igram u folkloru 95. godine u predškolskom, kod vaspitačice Ranke. I onda sam od 1. do 4. razreda igrala u sekciji folklornoj. I paralelno sa tim, od 98. sam počela da igram u domu. I eto mene tu.
imali čak i probe prepodne, u jednom trenutku pre škole, kad smo išli popodne. Sjećam se nekih ljudi koji odavno više ne igraju u folkloru. Sjećam se da sam imao izuzetno malo talenta, ili da kažem bio izuzetno netalentovan. I sjećam se da sam na svakoj pauzi ja nekom vuku za rukav da mi pokažu taj korak, jer stvarno sam kasno. Toga se sjećam da sam uspeo da stignem samo zato što pauzu nisam imao. Iz tih prvih dana se sećam velike gužve zamavljenih prozora, toplog čaja i pline kašice. Počeli smo sa probama, jedno drugo. I vidim da u stvari meni to ide samo od sebe onako u nogama, imam i sluh za ritam, za muziku, sve. Možda na cijelu godinu sam vidio sa mlađima i prešao sam odmah stvari na samo. Pamtim tu gužvu. Sećam se da prvo je išla ta varijanta ko nauči prve izvodne korake koje je dužan uvijek pokazivao, ko prvi shvati te korake. On kreće dalje da radi sa Miroslavom koji je tada u to vrijeme radio Srbiju. Posle kako se savlada Srbija ide se kod Žileta i tada se radilo Vranje.
perspektive to vreme je bilo bezbrižnije, malo više slobodno i analogno. Jedno veliko iskustvo. A prosto je obeležilo moj život, obeležilo je, da kažem, neko moje odrastanje, stekla izuzetno velike prijatelje, drugove, možda čak i neprijatelje na neki način. Mogla sam da spoznam u raznim situacijama. Probe od po 2 sata i normalno da smo se i posle toga družili. Jednostavno smo bili kao porodica. Ostavio mnogo lep trag u mom životu, promenio me. Volim i da se veselim, volim da igram. Kad odem na neko veselje, čim počne kolo, normalno mora da se ustane, da se odigra. I tačno se vidi ko je igra u folkloru, kako igra na veselje, a ko nije, ko se samo ovako uhvati čisto radi repa. Jer bilo je jako lijepih momenta, nažalost bilo je i tužnih momenta, ali smo sve to nekako zajedno prošli, proživjeli smo sve te trenutke zajedno i zaista mislim da ako neko nije bio deo folklorne grupe, da ne može to da osjeti. Ne znaju da iza toga stoji jedna mnogo dublja priča u stvari. A to je ta naša zajednica koju stvarno niko ne može da osjeti ako nije prvo makar jednom godinu dana u folkloru. Ja to ne mogu da ispričam rečima, to treba neko da doživi, da proživi i da bi sve moglo da jednostavno može da shvati šta koliko može da nese i koliko je to jedna prelepa stvar. Ili jedno prelepo zanimanje, hobi, svako ti da nazovemo na sve načine.
kako bi to definisao. Postajemo pravi ljudi, postajemo dobri ljudi, uglavnom dobri ljudi izlaze iz tog folklora. Mislim da iskreno svako od nas može da promeni mnogo toga u svom životu. Izgled, prijatelje, posao, kuću, ali jednu stvar ne možeš da promeniš, a to je strast. I mislim da je folklor za mene iskreno strast i više je od igre, prosto život, bar za mene. Neka vrsta vaspitanja, nemam pojma, druženje, ljubav prema igri, prema pesmi, negovanje te tradicije. Jednostavno, to je to smo mi. Vidi se to od samog početka, ljubav prema tome, redovnost na programa i poštovanje, pa ne mogu da kažem i da nije bilo situacije da su nosi roditelji terali baš onom rečenicom, ako si se uhvatili u to kolo, to je to što si odabrao. I kroz odrastanje deci i kasnije kroz obilaske, putovanja, učenje naše tradicije, kroz tu igru, pesmu, svirku. I možda jedna od najbitnijih stvari, a to je donosi mnogo prijateljstva. Ruža Savijanke, ovčarite
danas. Večeras sam sa svojom porodicom u Austriji. Žao mi što nisam tu sa vama, da se družimo i da proslavimo ovaj jubilej, ali nadam se da će da bude za 40 i pa posle i 50 i tako dalje. 27. decembra sam u Centru za kulturu na godišnjem koncertu povodom 30-godišnjice postojanja našeg folklornog ansambla. Igram, pevam. Nekad sam igrao, kada sam mali, učio sam u drugi, sad ja radim sa izvođačkim ansamblom, prenosim svoje iskustva i svoje znanje. Ja vas večeras pozdravljam iz Ljubljane, lepo se provedite i uživajte. Tu sam danas sa dečim ansamblom. Još uvijek se borim na izvođačkom ansamblu, koliko god mi je to već i godine i kilaža, i to ja kažem možda malo i zdravlje, a ponajviše možda vreme i koje najveće ograničenje ne dozvoljavaju. I vrlo vratno će to da bude moj poslednji koncert. Večeras na sceni sa svim svojim prijateljima.
kamen valovi. Ne devaj se ti, devojče, ne devaj se ti pri mene, ti si našla pa zašla. Ne devaj se ti, devojče, ne devaj se ti pri mene, ti si našla pa zašla. A ja pozva trtavuka da mi vuk šutu golja, da mi šuta bine pa se pod vodu, pod zelenu, pod vodu, pod studenu, sitan kamen, kameniti, mostan kamen, valovi. Ne devaj se ti, devojče, ne devaj se ti pri mene, ti si našla pa zašla. Ne devaj se ti, devojče, ne devaj se ti pri mene, ti si našla pa zašla.
gledao u kolu kako izvodi neke zavrzlame i tako, pa sam htio ja to da naučim, tako sam ja počeo igrao fudbal. Za mene je posebno ovaj jubilej koji slavim ove godine emotivno veliki jer je to i mojih 30 godina u ovoj kući. Što se tiče folklora, da, mnogo puta sam birala folklor u odnosu na neke možda druge stvari i možda sam mogla poslovno da sam preselila negdje drugdje da živim, da radim, ali nekako uvijek me taj folklor vraćao, vuko me ovde, prosto dao mene. To je ili voliš ili ne voliš, ili si u tome, daješ sebe 100% ili... Folklor jeste timska igra. Ja to i deci na probama stalno pričam, jedan da zafali tu pored mene, već to nije to. Nikad ništa ne bih menjala. Možda jedino u stvari da sam u jednom trenutku odlučila profesionalno da se bavim folklorom i da mi to zaista bude posao do kraja života, da mogu da igram, da mogu druge da naučim da igraju, ali eto, možda bih jedino to promenila, da mi to bude posao. Možda je, ja ne volim da kažem da se kajem u životu za neke stvari, ali sam za to više puta izgovorio, a to mi je ostala žao možda ceo život, što nisam završio ili pokušao da pohadim školu za igrača. Pa jedino mi je žao što sad ne mogu, pošto sam pre 20 godina ne mogu da igram, to je najveći problem, inače ja sam zadovoljan, ispunjen sam. Moje dete staje igra u futbolu, imam i mlađe koji nadam se da će i ono, i tako da ću ja da gledam da oni budu bolji od svog tate i da nastave tu tradiciju porodičnu.
Moja poruka što se tiče folklora igračima je da se bave folklorom, da igraju folklor i da čuvaju našu tradiciju kako bi sačuvali Srbe i srpstvo uopšte kroz istoriju kako je nekada bilo. Želela bih svima da poručim da se malo više igraju, uživaju napolju, budu slobodniji, ostave telefone i tinikša i obavezno da nauče da igraju što vole. Ja bi današnje deci rekao da se bave folklorom. Naravno, bilo koji sportom, ali folklor je nešto najveće. Mislim da bi trebalo svako dete, pa makar možda godinu dana da proba, jer nije folklor samo to igra, stvarno je dobro i za koordinaciju, i za samopouzdanje, i za razvoj ličnosti generalno. Možda bi bila dobra ideja uvesti folklor kao obavezan predmet ili kao obavezan deo fizičkog vaspitanja u školama. Učio bi si roditelji da učiš svoju djecu, a folklor da nauče da igraju da pevaju. Ne znam, možda kad se uhvatiš u kolo, ostani tu gde jesi. Jer folklor je ljubav, pažnja, prijateljstvo, tradicija, osjećanje. Želeo bih da što više mladih igra u folkloru, da oseti tu ljubav, tu energiju i to druženje. Čuvam te slike kad smo išli na more i svuda negdje, cijelu Srbiju smo prošli i sve. Počnu mi suze sami od sebe, znači krenem da sam se rasplačem. To mi je neki najlepši period u mom životu, dok sam igrao u folkloru. Znači druženje i putovanja i neka ta ljubav, ne znam, bili smo kao porodica svi. Želim da nas bude što više.
3 i...